Vi ste častan, ja sam se uverio u to i zbog toga vam tako verujem. Vi ste častan čovek i privrednik. Recite mi sada na kraju, radnici odlaze na taj, ajde, prekid odmor. Šta je fabrika ostala dužna jednima, šta drugima? Pa svima je isplaćena januarska zarada, isplaćena je akontacija za stalno zaposlene preko u Tigru za februarsku zaradu. Nastavljamo znači sa isplatom februarske zarade i dalje sa isplatom februarske zarade za agenciju i martovske, potom kad se urade svi obračuni, još nisu urađeni obračuni, tako da ne znamo i nivo tih zarada i zaduženja. Što se tiče svega toga, imamo obezbeđena sredstva iz poslova koji smo radili, ali ono što nastupa je period meseca aprila, kad bukvalno nemamo proizvodnje, nemamo priliva, nemamo tržišta i tu moramo da očekujemo i da koristimo pomoć države. Za velika preduzeća predviđena je pomoć države, kao što ste čuli, od 15.000 dinara. Mi spadamo, nažalost, u tu grupu, jer za mala i srednja preduzeća po radniku predviđena je veća pomoć od 30.000 dinara. Mislim da radnici agencije spadaju u tu grupu, a naši radnici koji su direktno angažovani u Tigru spadaju u ovoj prvoj grupi, znači mi smo veliko preduzeće i za njih ćemo dobiti pomoć od 15.000 dinara. Opet računam da predstoji mi druga borba, da to nekako obezbedimo dodatna sredstva kako bi svi imali neki nivo dohotka da možemo da dočekamo kraj ove pandemije. E, to sam želeo da vas pitam, vi ste imali razgovore. Imali šanse da od države Tigar rade dobije eventualno neka potencijalna sredstva? Pa nadamo se svi, još čekamo uredbe vlade koje će detaljnije da razrade ovaj plan koji je juče prezentovan od strane našeg ministra financija Siniše Malog i direktora privredne komore Marka Čadeža. Tako da čekamo još instrukcije da znamo kako da se ponašamo i gde možemo da apliciramo. I za kraj, ono što moram da vas pitam, imamo tu informaciju da ćete svi vi biti u karantinu koji ste bili zajedno sa pokojnim Avžnerom, tako da 28 dana ćete biti kod kuće. Recite mi u kojoj meri će to zaustaviti vaš rad, ili ćete, vi ste, vidim, zdravstvenog stanja dobrog, ili ćete od kuće pokušati da se borite za Tigar? Pa moramo da se pridržavamo rešenja koje su doneta. 20 dana je neka samoizolacija, svi se osjećamo dobro, nema nikakvih problema. Nadam se da će se tako zdravstveno stanje nastaviti i dalje i radimo, ne prestajemo da radimo. Ja lično održavam odnose sa svima putem telefona, kao što većina sad nas funkcioniše u ovoj situaciji. Maksimalno se izbjegavaju svi kontakti i unutar vlade i unutar preduzeća. Već smo navikli da jedni drugima ne pružamo ruke, da držimo distancu, tako da je ovo jedan vid moderne komunikacije i nastavit ćemo da komuniciramo putem telefona i da se borimo dalje za tim.